Poštovane dame i gospodo, danas u Narodnoj skupštini, istina je, imamo i izvesne izložbe. Pre nas su ovde stajali predstavnici tajkunsko-fašističkog udruženja Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i Boška Obradovića. I videli ste na osnovu sastava šta tačno znači to njihovo udruženje. To vam je otprilike tačno jedna polovina ovih fašista iz Dveri, a druga polovina ovih takozvanih narodnih poslanika koji su sinonim za ono što se novce može kupiti, jer ta druga polovina su bili sve sami ljudi koji su kupili, iako nisu učestvovali na izborima, lično Vuk Jeremić, odnosno Dragan Đilas, predstavnici njihovih poslaničkih grupa. Pominjali su i neke omiljene opozicionare, dakle da budemo do kraja jasni, da znaju građani Srbije, ti što su bili ovde pre nas, to su naši omiljeni opozicionari. Omiljeni zato što su sinonim svega onog najgoreg i najcrnjeg, što je ovu zemlju upropastilo i što ne mora uopšte da se podvlači i ponavlja. Dovoljno je da ih ljudi vide tako lepo okupljene ove fašiste Ljotićevce iz Dveri i ove predstavnike tajkuna Đilasa i Jeremića i da svima sve bude jasno i da se svi lepo i jasno podsete njihovih zajedničkih nedela. Kad je reč o izložbama, mi smo ovde za danas pripremili, naša poslanička grupa je donela eksponate koji su pravo lice dela, odnosno nedela, Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i njihovog pratećeg ansambla. Reče onaj fašista Obradović da je danas bilo ovde nekih strahova od eksponata. Videli ste i sami koliko su se uplašili i on i ovi njegovi prateći Ljotićevci i ovi listom kupljeni poslanici koji sami znaju za kolike dnevnice rade, pored dnevnica koje beleže na druge načine, plata i ostalih primanja iz Narodne skupštine. Toliko su se uplašili ovih eksponata da su prvo morali dobro da ih zaklone, pa da onda stanu ovde pored njih. Toliko se plaše od običnog papira koji stoji pored njih i ne ometa ih ni na koji način. Dakle, ti bajni heroji danas su se obratili vama ovde i govorili su o stvarima koje apsolutno ne razumeju. Velika je šteta što nisu iskoristili priliku da pričaju o onome što dobro znaju i što im je poznato. Ja pozivam vas, predstavnike medija, da snimite izložene fotografije, prikazane šeme finansijskih malverzacija sa belosvetskim lopužama, da prikažete kako su krali od građana Beograda i građana Srbije Dragan Đilas, Vuk Jeremić i njima podređena svita i moći ćete da se podsjetite vrlo lepo na afere poput one vezane za dvorac Heterland, kada se kralo čak i od dece ometene u razvoju. Moći ćete da se podsjetite na godine kada je dug grada Beograda rastao eksponencijalno, a u isto vreme, igrom slučaja, pazite slučajnosti, promet Đilasovih firmi isto tako lepo, progresivno rastao. Dragana Đilasa, koji je sinonim za zloupotrebu položaja, koji je sinonim za trgovinu uticajem, koji je brutalno iskoristio položaj, funkciju i bavljenje politikom za abnormalno lično bogaćenje, koji u svoje džepove natrpao sve što mu je blizu prišlo, a kamoli pod njegove pohlepne ruke palo. Ovde ćete videti kako se uništavao Beograd u aferi kontejneri i kako se uništavao Beograd u aferi Puzzle Grad i u drugim kulisama koji nisu služili ničemu drugom do da se dosta para uzme, naravno para koji pripadaju građanima Beograda, odnosno građana Srbije, i koji su služili da se valjda taj dobar promet firmi Dragana Đilasa iz godine u godinu uvećava tako da iznosi na kraju u fantastičnim stotinama miliona evra. Šteta je što se nisu udostojili da malo prozbore na te teme i da objasne kako je to moguće, gde je tu vladavina prava, gde je tu demokratija, gde je tu sistem i sve ono drugo o čemu mnogo vole da pričaju ovi fašisti iz Dveri i ovi koje su kupili Dragan Đilas i Vuk Jeremić. Pričali su o stvarima koje s druge strane apsolutno ne razumeju. Pominjali su ovde trudnice i porodilje. Eto, promaklo im je da kažu koliko je ostao dužan trudnicama u gradu Beogradu samo Dragan Đilas. Propustili to da kažu možda zato što je reč o oko 370 miliona dinara. Propustili da kažu koliko je porodiljama ostao dužan isti taj Dragan Đilas, takođe u Beogradu. Propustili možda zato što je opet reč o milionima dinara. Propustili da kažu koliko je dece ostalo uskraćeno od strane Dragana Đilasa za ono što im po zakonu pripada kroz Centar za socijalna davanja.
opet propustili, možda baš zato što je reč o milionima. O više od 10 miliona je ponovo reč. I o davanjima za druge kategorije socijalno ugroženih. Preko 120 miliona, opet tu ide direktno na dušu i na obraz Dragana Đilasa. Šta su rekli, ako to nisu rekli, znaju samo oni. A opet činjenice da je danas oko 30.000 dece više u vrtićima nego što je bilo u vreme Dragana Đilasa. Da se danas ne pljačkaju roditelji kojima je Dragan Đilas naplaćivao dvostruko više nego što je po zakonu trebalo i zbog čega danas grad Beograd teške milione plaća u evrima na mesečnoj bazi da bi nadoknadio te dugove. Ali danas grad Beograd, kojim se domaćinski rukovodi, vratio je sve ove dugove o kojima sam govorio, sve to što ide direktno na dušu i na obraz Dragana Đilasa. Sa uspehom je vratio i uspeo je da poboljša položaj i onim ljudima koji se staraju o našoj deci, ali i o svim drugim kategorijama koji obavljaju važne poslove za državu i za društvo. Šta su drugo pokušali da kažu, a u šta se očigledno ne razumeju dobro? Opet je ovaj fašista Obradović, verovatno želeći da se u Srbiji govori o nečemu drugom, a ne o njihovim pozivima na silovanje, o nečemu drugom, a ne o njihovim pretnjama, vešalima, a imate i vešala ovde, fotografisana, istaknuta na ovoj našoj izložbi, pa slobodno i to uslikajte da se podsjetimo čega su danas bežali. Bežali glavom bez obzira Obradović i ostali. Da se o tim vešalima ne govori, nego da se govori o nečemu što bi voleo da mu tema bude Boško Obradović. Da se ne govori o pretnjama motornim testerama, nego da se priča o nečemu što bi voleo da tema bude Boško Obradović. Ali koliko se razume u testere, koliko se razume u vešala, koliko se razume u silovanja, toliko se ne razume u to o čemu hoće da priča. Pominjao je neke finansijske malverzacije. Teška je šteta što nije iskoristio priliku da govori o finansijskim malverzacijama u svojoj organizaciji, u tom njegovom fašističkom pokretu. Pa da kaže šta tačno znači kada njegov narodni poslanik Radojčić šalje otvoreno pismo u kom optužuje Obradovića i ove oko njega. Da su teške pare proneverili, pazite, proneverili, ne samo iz njihove stranačke kase, nego pare koje su bile namenski određene i dodeljene od strane države. Ima tamo u njegovom pismu na strane i na strane detaljno opisano šta su sve radili, kako su druge ljude na pravdi Boga nameštali, a Obradović i ovi oko njega se bogatili. Ako hoće Obradović da priča o finansijskim malverzacijama, aj neko objasni to. A znate zašto neće? Jer će morati tada vama, predstavnicima medija, da otkrije istinu da izgleda od tog momenta više ni on nema poslaničku grupu. Ako je isključio onog jednog, a ovaj drugi kaže da je to bilo nepravda i da je to sve zbog toga što se Obradović našao duboko sa rukama u pekmezu, koliko mu onda poslanika ostaje? Hoće li to da upropasti njegovu, inače, lažnu priču o bojkotu? Samom Obradoviću neće se život promeniti mnogo, on će nastaviti da prima platu koju prima i dalje, kao što prima i odborničku nakladu u Čačku, nastavit će da prima i onih 35.000 dinara mesečno za stan koji mu plaća Narodna skupština, ali će o bojkotu da priča. Patrijarha srpskog vređali su besomučno prethodnih dana. Besomučno. Zbog čega? Dakle, da bude jasno svima, tu ne treba niko ništa da dodaje, karikira, posebno objašnjava. Zbog toga što je čovek rekao da ovo što se dešava na ulicama Beograda, za što su direktno odgovorni Đilas, Jeremić, Obradović, dakle ti osvedočeni lopovi i osvedočeni fašisti, nije dobro. Ničim nikoga nije uvredio. Patrijarh i ničim nije zaslužio da se na njega kao razularene ose okome. To su radili ovih dana zajedno, to su radili na ovoj konferenciji za štampu. Doduše, ćutao je malo Boško Obradović, veliki vernik i hrišćanin, ali ne ume da objasni šta će on u tom društvu kao veliki vernik i hrišćanin koje brutalno omalovažava patrijarha srpskog, naziva ga nekim stranačkim plaćenikom, botom i kako već sve. Zamerili su Aleksandru Vučiću, što se zamislite, brine za građane. Zamerili su Aleksandru Vučiću što je danas razgovarao sa ljudima koji su zaduženi u švajcarskim francima. I zamislite taj nezamislivi, teški greh, neoprostivi greh, da se predsednik Republike brine za interes građana, da predsednik Republike razgovara sa građanima, da ih pita šta ih tišti, da razgovara o mogućem rešenju, da im kaže da hoće da se založi snagom svog autoriteta, reč je naravno o političkom autoritetu broj 1 u našoj državi, da se pronađe neko rešenje koje će za njih biti prihvatljivo
koje će im učiniti život nešto lakši. Dakle, neoprostiv je greh što Aleksandar Vučić sa građanima priča, fašistima, ovim Ljotićevcima, tajkunima, odnosno lopužama. A znaju svi šta je tu zapravo za njih najveći problem. Za njih je najveći problem što Aleksandar Vučić, kada ode među narod, bude dočekan raširenih ruku, što sa tim ljudima razgovara punog srca, što ga isto tako dočekuju, što i aplauz dobije, a ne pojavljuje se sa svojim batinaškim odredima, nego ode sam. Batinaše vode ovih dana, zna se, Đilas, čiji su ljudi pretukli čak i novinarku, onog dana kada su opsedali predsedništvo Srbije, Obradović, koji sa svojim ljudima voli da upadaju u policijske stanice, kad ne preti motornim testerama i kad ne upada u državnu televiziju. Aleksandar Vučić sam ode među ljude, razgovara sa njima, dobije i podršku i aplauz i, kako smo čuli, na kraju i zaključak da hoće da podrže njegovu inicijativu i da se zajednički sačeka rešenje, da se vidi kako može tim ljudima da se pomogne. Činjenica da u Srbiji ljudi Aleksandra Vučića vole, za njih je nešto sa čim ne mogu da žive. Za Đilasa, za Jeremića, za Obradovića i ove anonimuse koji su bili danas sa njim ovde. I ti ljudi, Aleksić onaj na primer, umesto lepo da ovde pogledaju ove papire kojim neće ništa, neće njih ni jedna od ovih slika ujesti, a nisu smeli ni da ih pogledaju, ni da stoje pored njih mirno, nego su morali da ih sklone, da ih okrenu. Toliko se toga plaša. Trebalo je da pričaju o tim stvarima koje dobro poznaju. Evo, mogao je Aleksić, na primjer, da nam objasni ovu šemu, kako je Vuk Jeremić od Patrika Hoa, dakle, osvedočenog međunarodnog lopova, dobio silne milione. Pa da nam malo kaže na temu, a za šta je to dobio Vuk Jeremić? Za koju vrstu usluga? Pa da nam malo kaže na temu, a zašto je Jeremić to radio baš u ono vreme? Kada je u ime Republike Srbije, pazite, u ime Republike Srbije, on je to radio kao zvanično lice, odlukom Ministarstva spoljnih poslova, bio na položaju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Zašto je to radio tada? Zašto je to radio tada? Dakle, zašto je morao da se sa međunarodnim lopovima druži, zašto je morao da im ugovara međusobne sastanke, zašto je morao da bruka Republiku Srbiju, u čije je ime tada trebalo da radi u Ujedinjenim nacijama? A to se sve dešavalo u to vreme. U vreme kada je, podsjećamo, Vuk Jeremić dobijao više od 8.000 dolara mesečno od Srbije kao platu za posao koje je trebalo da obavlja. To mu je izgleda bilo baš onako malo, da li ne može da namiri njegove potrebe za skupim pićem i skupim cigarama, pa je jurio milione po belom svetu, povezujući, na primer, ovog Patrika Hoa, od kog je dobio milione, i onog Lozoju iz Meksika, njegovog brata, kako on kaže, od kog je takođe dobio pozamašne svote novca. Šteta što nam Aleksić to nije objasnio, to je sigurno za njega dobro poznata materija. A umesto toga priča čovek o BDP-u. Pita, kaže, šta će biti sa BDP-om Srbije u ovoj godini? Pa ono što je izvesno, BDP će da bude takav da predstavlja rast. Ono što je sigurno, BDP neće da bude minus 3,1 kao u njihovo vreme. BDP neće zapravo da predstavlja propadanje zemlje, ne stagnaciju, nego ozbiljan hod unazad, nego će BDP da predstavlja rast, kao i prošle godine kada je iznosio preko 4,4, kada je bio, dakle, toliko dobar rezultat da smo mi bili među najbrže rastućim državama Evrope. Izvesno je da će Srbija nastaviti da beleži dobre rezultate i da će i u BDP-u, ali i u drugim stvarima, kao što su, na primer, radna mesta, kao što su, na primer, plate, da raste. Sve je sada osetno bolje nego u njihovo vreme, ali mi se bavimo tim da nalazimo dobar prostor da to bude još bolje. Dakle, da plate koje su sada bile u januaru, kako beše, 460 evra, nešto više od toga, da nastave da rastu dalje, da bude još veća razlika u odnosu na Đilasovih i Jeremićevih 330, da BDP bude u plusu, a ne na njihovih minus 3,1, da novih radnih mesta kojih smo napravili dovođenjem fabrika i pogona za preko 100.000, dakle, novih radnih mesta, da napravimo razliku još veću. Još veću u odnosu na vreme lopuža i fašista, kada su, podsjećamo, na stotine hiljada ljudi bez posla ostajali. Pomenuli su Srpsku listu i dešavanja na Kosovu i Metohiji
i ovom prilikom im čestitamo što su dobili svog ministra u vladi Ramuša Haradinaja. Vi znate da je reč o osobi koja je promovisala Đilasove, Jeremićeve i Obradovićeve takozvane proteste u jednoj opštini na Kosovu i Metohiji. Za zasluge je valjda dobila i to ministarsko mesto, dakle svaka čast, ali kada pričaju o Narodnoj skupštini, o svojim tobož ugroženim pravima i o izborima, da se podsjetim, toliko su bili ugnjetavani prethodne tri godine, da evo vi danas da odete na sajt, kako se zove ona njihova organizacija, Otvoreni parlament, što prati Narodnu skupštinu, i da pogledate samo ko su ljudi koji su najviše govorili u Narodnoj skupštini od početka ovog saziva, od proleća 2016. pa do dana današnjeg, među 20 onih koji su najviše govorili u ovoj velikoj sali. Znate koliko ćete naći narodnih poslanika koji pripadaju parlamentarnoj većini? Na bilo koji način, Srpska napredna stranka ili neka druga? Petora. Onih 15-ora što su pričali najviše, kojili su da nisu slučajno ovi koji su se danas ovde postrojili pre nas. Biće da jesu. Toliko o njihovim ugroženim pravima. A o izborima, pre neki dan im lepo reče Dragoljub Mićunović, čovek iz njihovih redova. Kaže, mogu čak i da citiram čoveka, ne možete da izmišljate gluposti. Izbori mogu da se kontrolišu po tekućim pravilima, izbori se izvode po onim pravilima i onim zakonima koje smo mi usvojili. Dakle, oni. Njihova u to vreme zajednička demokratska stranka, njeno žuto preduzeće, odnosno lično ljudi koji su danas imenom Dragan Đilas, Vuk Jeremić, može i ovaj Boško Obradović, sa njima tu više nikakve razlike nema, i prateća ekipa. Dakle, ako im nešto nije jasno, nek porazgovaraju malo među sobom, vrlo lako će se podsjetiti šta je i kako. A od tih izbora beže i dalje kao đavo od krsta iz jednog jedinog razloga. I oko toga svi treba da budemo načisto. Zato što znaju da na tim izborima, koji se, dakle, izvode po njihovim zakonima, u kojima imaju apsolutnu kontrolu i većinu i u biračkim odborima i u Republičkoj izbornoj komisiji, oni opet u sve to nemaju šta da traže jer ih narod neće. Narod neće fašističke metode, narod neće vešala, narod neće motorne testere, narod neće razbijanje RTS-a i napade na novinare, narod neće baš ništa od toga što mu oni nude. A osim ovih stvari koje sam pobrojao, ne nude mu ništa novo. Da li je toliko snažna, besomučna potreba da se vrate na vlast kako bi nastavili sa pljačkanjem, to oni sami najbolje znaju. Reč je o njihovim ličnim osjećanjima. Mnogo je važnije da građani ove zemlje jako dobro razumeju i šta je pozadina i šta je ponuda. Da tu, osim ovog golog nasilja, ništa dobro i pametno nema i zbog toga oni ne mogu da prođu bolje od onog nekog skromnog procenta na izborima koji su i beležili, gde god su se na izborima umeđu vremenu pojavili. Oni su toga svesni i tu nikakve prevare nema. To vidi ceo svet. I džaba je i Vuku, Jeremiću i Draganu Đilasu da obilaze međunarodne prestonice, da tamo govore najgore moguće stvari o svojoj zemlji. Ne može se promeniti očigledno i ne može se promeniti jasno. Koliko god blatili svoju državu, svima je u svetu jasno da to što oni rade nije dobro, da to što oni rade niko ne bi poželeo u sopstvenoj zemlji. Pa između ostalog i zbog toga, informacija za vas, Evropski parlament je zajedno sa Narodnom skupštinom na poslednjem zajedničkom sastanku Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje, koji se održao juče, osudio nasilje koje su ti ljudi izveli u radio televiziji Srbije pre neki dan i zajednički smo podsjetili da je parlament mesto na kom se regulišu političke razlike i mesto na kom se, ako ima šta sporno, raspravlja. Parlament je pravi način. Ulica i metode koje se za ulicu vezuju, nasilne, nisu nikada rešenje i to nikada niko ozbiljan u svetu pozdraviti neće. A ako ovi nesrećnici znaju šta rade i šta očekuju, nek sledeći put kad se ovde pojave pruže neka objašnjenja. Neko objasne nešto i ovim stvarima koje dobro znaju o Heterlendu, Razvojnoj banci Vojvodine, o fantastičnom prometu Đilasovih firmi, o Patriku Hou i drugim fenomenalnim stvarima koje su njihova zaostavština i jedino što ih danas politički preporučuje, odnosno vi sami zaključite šta radi za bilo šta. Izvolite ako imate pitanje.
Kao što vidite, trenutno sam u holu, pa sad ne mogu da vam kažem ko je ovog sekunda u sali. Ali od početka današnjeg dana ili od početka ovog dela sednice. Dakle, ja sam video poslanike Srpske radikalne stranke na samom početku. Da su sada tamo, ja to ne znam. Ja ne znam da li su sada trenutno u sali, ali video sam i ljude iz Dveri, jer ovaj Ševarlić beše i dalje, pripada Dverima. I on je tamo bio u sali. Video sam još neke koji sede u tom njihovom delu sale. Ali nije to, da, nije to pitanje za nas. Dakle, i u vreme kada se nisu setili te fenomenalne reči bojkot, oni su bili pa jednako zainteresovani za Narodnu skupštinu i jednako su govorili o parlamentu koliko i danas. Ja ne znam da li se vi sećate koliko su ti ljudi inače vremena provodili u plenarnoj sali. Početkom saziva ili godinu dana nakon početka saziva ili dve godine nakon početka saziva. To su ljudi koji u veliku salu dolaze jako retko. To su ljudi koji izgleda imaju neki problem sa tim da rade. To su ljudi koji izgleda nisu zainteresovani ni za ovu parlamentarnu raspravu, za koju su vrata, kao što dobro znate, uvek otvorena, i to između ostalo kaže ovih dana i Evropski parlament. To su ljudi koji nisu zainteresovani ni za zakonska rešenja, pa izgleda više ni za priliku da razgovaraju sa vladom. I kad kažu da jesu, to njih suštinski ne zanima. Jer beše juče ovde Zoran Živković rekao, evo dolazi vlada sutra, ima nameru da se pojavi i da bi postavio pitanja, jer je to ono što se traži sve vreme, prilika za direktan razgovor. Je li došao? Da. Ne, nisam čuo, jel dolazi Zoran Živković, ja ga nisam video. Danas. Da, na ovaj deo mislim, pošto je juče rekao da hoće da dođe. To vam pričam, dakle, ti ljudi kad kažu da hoće da dođu i da ih nešto zanima, njih izgleda prosto mrzi. Oni izgleda prosto imaju nešto važnije da rade. Ovo šestoro što su bili tu, ovo pola fašisti, a pola ovi kupljeni, ja ne znam da li su zaključili da im je mnogo važnije da se sad spuste pravo dole u restoran. Ja nisam prošao pored tog restorana, ne znam da vam kažem da li su tamo, ali ništa me ne bi čudilo. Možemo da pogledamo onaj spisak, možda su se čak i opet upisali za dolazak da bi naplatili putne troškova. A vi kažete, u salu nisu svratili. Šta to meni govori o parlamentu? Pa meni to pre svega govori o njima. Meni pre svega o njima govori kada su u stanju. Dakle, da uredno primaju platu i dalje, da obilaze taj restoran, da se upisuju, pogledat ćemo zajedno, možda i, evo, na današnji dan, da dobijaju, koliko beše Boško Obradović dobija za iznajmljivanje stana? 35.000 dinara svakog meseca. I dan danas. Za šta? Za nerad. Za nerad. Koliko je taj čovek u sali na današnji dan ili ovog meseca kada mu je Narodna skupština platila stan u Beogradu? Pa po poslovniku pogledajte, postoji tačno precizirano, dakle, koliko ima minuta i koliko prava na osnovno pitanje, a koliko ima minuta, odnosno prava na dopunska pitanja svaki narodni poslanik po prijavi za reč. I ovo se inače dešava po poslovniku, ja koliko se sećam, poslaničke grupe su rangirane na osnovu broja poslanika. Tako da trenutno je poslanička grupa Pokret socijalista, Narodna seljačka stranka, Ujedinjena seljačka stranka na redu. Oni imaju 5 poslanika i zbog toga postavljaju pitanja u prvom delu sednice. I sada verovatno, ne znam, vi ste brojali, drugi ili treći put koristi pravo po poslovniku na dopunsko objašnjenje narodni poslanik. Nakon njega, po tom istom poslovniku će ići sledeći. Pa ja koliko vidim, trenutno se u sali ništa tragično ne dešava. Danas nisu, čini mi se, unosili nikakav kamen. Još jednom, vi ste verovatno to preciznije pratili, ja trenutno u sali nisam, da li je Boško Obradović danas pretio nečim, da li je danas ponovo pokušao da udari nekog narodnog poslanika, da li su možda u sali pokušavali da se zalete na naše klupe kao što su radili, da li su mikrofone čupali. To bi po meni sve bili problematični momenti i onaj model ponašanja za koji bih rekao da u Narodnoj skupštini nije dobar i da njoj ne priliči. Ako se radi pristojno, ako se uredno obraća vladi, dobijaju se odgovori,
predstavnici vlade, različiti ministri pokazuju uvažavanje narodnim poslanicima time što odgovaraju na njihova pitanja. To je naravno više nego dobro, to je nešto što bi, siguran sam, svako u svetu mogao samo da pozdravi. Ako mislite da postoji bilo kakav problem zbog toga što neko dođe za ovaj mikrofon i priča vam kako nešto strašno bojkotuje, a u stvari prima novac od Narodne skupštine, a u stvari i dalje troši pare građana Srbije, a u stvari ide i dalje na putovanja tamo gde su mu destinacije lepe, a bili su i ovih dana u svim delegacijama, pogledajte, vi to slobodno istražite malo, vi ste profesionalci pa ćete to uraditi dobro, siguran sam. Bili su, dakle, uredno prijavljeni za sva putovanja koje su im se dopadala, ovi što pričaju da bojkotuju, to ne pravi problem nikome drugom do njima samima. Jer građani to vide, građani to znaju. I zbog toga ti građani za takve ljude da glasaju prosto neće. Dakle, ako misle da nekoga lažu, možda lažu sebe same, možda im je tako lakše kad dođu pred mikrofon, pa im je nešto veća sigurnost, manje se plaše ovih naših papira strašnih koji će da ih ujedu izgleda, ali da slažu nekog drugog neće. Nas da prevare ne mogu, građane da prevare apsolutno ne mogu. Pogledajte bilo koje izbore od 2012. na ovamo i bit će vam jasno na šta mislim. Zašto vam kažem, građane da prevare ne mogu. Koliko su se nadali u Lučanima da će da dobiju? Pucali ljudi na 35%. Završili sa rezultatom jednocifrenim. I šta vam to govori? Apsolutno nerealna očekivanja ako oni misle da će ovim što pokazuju, dakle pozivima na silovanja, da će vešalima, da će motornim testerama da zavrede neku veću podršku. Neće nikada, jer to prosto u Srbiji narod ne želi. Imate li vi još kakvih pitanja? Čekam vas da se vratite, da pitam za još pitanja. Nemate. Hvala vam najlepše. Molim vas, dakle, nemojte da propustite, zabeležite ovu izložbu, eksponate, precizno snimite šta je sve uradio žuti tajkun Dragan Đilas, kako se bogatio, kako je upropastio Beograd i Srbiju, kako je to isto radio i onaj drugi kriminalac Jeremić i naravno zašto se to zalaže fašista Obradović. Jako je važno da to Srbija vidi. Hvala vam najlepše.